Pometnja sa aflatoksinom u mleku ima, nema, pa i nema, ima, prošla je. Pretnja da i ovogodišnji rod pšenice zakači neki toksin promašila je. Ali ne samo zbog toga, već i zato što se mic po mic primičemo Evropskoj uniji, red je da znamo šta nas tamo čeka po pitanju bezbednosti hrane, što je jedna od najnovijih sektorskih politika, ali sa dubokim korenom i pre unije i modernog načina života. Da ne idemo previše daleko, ali prvi zakon o čistoći piva datira iz 1516. godine. Slobodan protok roba i politika bezbednosti hrane nalaze se u međusobnoj korelaciji, u krštanju i u protivrečnosti. Bolest ludih krava 1996. godine prouzrokovala je donošenje zelenog papira o bezbednosti hrane. Međutim, nova dioksinska kriza srušila je predsjednika Evropske komisije i sve komesare. Tada je nastao beli papir o bezbednosti hrane, na osnovu koga je nastala i aktuelna politika bezbednosti hrane Evropske unije, a osnovni principi su strategijski integrisan pristup u celom lancu proizvodnje hrane, jasno definisana uloga svih aktera, principom sledljivosti identifikuje se svaka faza, a principom analize rizika procenjuje se rizik, upravlja se i komunicira rizikom. Belim papirom je predviđeno uvođenje Evropskog tela za bezbednost hrane kao naučne nezavisne institucije zadužene i za brzo obaveštavanje. O bezbednosti hrane brine svaka država, a Evropska unija ih kontroliše. Bezbednost hrane se garantuje od farme do trpeze, a što se reguliše kroz usvajanje velikog broja propisa, preko 80. 2 godine posle belog papira usvojena je rezolucija 178/2002, opšti zakon o bezbednosti hrane kao pravni osnov za sve propise. Ovaj zakon čine opšti principi koji su od izuzetnog značaja, jer uspostavljaju novi sistem i nove pojmove na koje se oslanjaju svi ostali propisi. Suštinske odredbe čine sektor sadržaja u kome se određuju sastojci, odobravanje pre stavljanja na tržište aditiva nove hrane i genetski modifikovanih organizama, a tu je i deo o zagađivačima. U sektoru rukovanje definiše se proizvodnja i promet. Komunikacije određuju označavanje i komuniciranje rizikom, a u sektoru razno definišu se materijali u kontaktu sa hranom. Treći deo zakona su proceduralne odredbe o odobravanju, sprovođenju inspekcija i kazni, kao i pravna zaštita. I ovako letimičan pregled politike bezbednosti hrane upućuje da će pre svega država, a potom i ostali akteri u lancu proizvodnje i prometa hrane imati šta da uče i rade.